Pitanja. Razgovaramo sa doktorkom Jelenom Došlić iz Higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja. Na dnevnom nivou u Srbiji tokom jučerašnjeg dana povećao se broj novoinficiranih, te je zabeleženo 752. Kakva je situacija u gradu Smederevu? U gradu Smederevu u poslednja 4 dana, znači od petka 6.8. do ponedeljka 9.8. priličan broj pacijenata je prošao kroz respirator centar. Znači, prošlo je 338 pacijenata, a od toga je 229, znači, prvih pregleda. Od tih 229 prvih pregleda bilo je pozitivno u petak 6. 8 pacijenata, u subotu je bilo 13, nedelju 6, a znači juče je bilo pozitivno 10 pacijenata. Urađeno je oko 245 testova. Pacijenti koji su upućeni na bolničko lečenje, odnosno koji su upućeni na pregled u opštu bolnicu, je iznosio 10. Interesuje nas naravno i situacija u vezi sa vakcinacijom. Da li i koliki broj se do sada vakcinisao Smederevac i da li se taj broj eventualno povećava? Pa taj broj se nešto povećava, ne baš onako kako bi trebalo i kako mi očekujemo. Trenutno je, znači, prvu dozu, odnosno sa jednom dozom vakcine, vakcinisano 34.884 pacijenta, a dve doze su primilo je 32.611 građana Smedereva. Šta imate od vakcina sada u ponudi i da li Dom zdravlja vakciniše i preko vikenda? Vakcinalni punkt radi, znači, 7 dana u nedelji, od 8 ujutro do 20 časova uveče. Trenutno je na raspolaganju vakcina kineskog proizvođača Sinopharm i vakcina, znači, Pfizer-BioNTech. To su, znači, trenutno dve vakcine koje su na raspolaganju građanima Smedereva. Šta preporučujete građanima Smedereva za naredni period, s obzirom na to da se epidemiološka situacija iz dana u dan menja i naravno moramo da kažemo da se pogoršava? Pa, nažalost, moramo da kažemo da je ona, znači, iz neke stabilnije faze ulazi u neku nestabilnu i nesigurnu fazu. Pa, u svakom slučaju, prvo i osnovno da vode računa, da poštuju epidemiološke mere, a od svega najviše ono što bi najviše trebalo da se uradi, da se što veći broj građana odazove vakcinaciji, da na taj način što pre zaustavimo širenje ove bolesti.